Evo još jednog tekstualnog zadatka koji glasi ovako. Odeljenje u kome je 12 dečaka i 18 devojčica priprema koreografiju za novogodišnju priredbu. Učenici su planirali da se podele u najveći mogući broj grupa, tako da u svakoj grupi bude isti broj dečaka i isti broj devojčica. Koliko grupa je moguće formirati i koliko će u svakoj grupi biti dečaka, a koliko devojčica. Pa da zapišemo podatke iz teksta. Odeljenje u kome je 12 dečaka i 18 devojčica. Planirali su da se podele u najveći mogući broj grupa, tako da u svakoj grupi bude isti broj dečaka i isti broj devojčica. Pa kada bismo grupisali samo dečake, da vidimo recimo da li bi moglo da bude 5 grupa. Pa ne bi moglo, jer ne bi bio ispoštovan uslov da u svakoj grupi bude isti broj dečaka. 12 nije deljivo sa 5, pa to ne bi moglo. A da li bi moglo da bude 4 grupe? Što se tiče dečaka, moglo bi, jer bi bilo 4 grupe u svakoj po 3 dečaka. A da li bi to bilo moguće za devojčice? Ako bi bile 4 grupe, u tim istim grupama bi bile i devojčice. A njih ima 18. Pa koliko bi devojčice bilo u svakoj grupi? Pa ne bi moglo, jer 18 nije deljivo sa 4. Šta to znači? Da tražimo broj kojim su deljivi i 12 i 18. Odnosno, tražimo njihov zajednički delilac. To jest, broj grupa bi bio zajednički delilac brojeva 12 i 18. Međutim, imamo još jedan zahtev ovdje. Učenici su planirali da se podele u najveći mogući broj grupa. Pa taj broj ne samo da bi bio zajednički delilac, već najveći zajednički delilac. To jest, tražimo najveći zajednički delilac za 12 i 18. Prvo su oba deljiva brojem 2, pa tu pišemo 6, 18 podeljeno sa 2, to je 9. Nisu više oba deljiva brojem 2, pa ne delimo sa 2, jer 9 nije deljivo sa 2, ali su oba deljiva brojem 3. Pa ovdje pišemo 3, 6 podeljeno sa 3, to je 2, 9 podeljeno sa 3, to je 3. I dalje ne možemo, jer ne postoje zajednički prosti deljaci. Pa je NZD za 12 i 18 jednak 2 puta 3, to je 6. Šta to znači? Da ćemo imati 6 grupa. Evo, napisat ću. Imaće 6 grupa, odnosno bit će 6 grupa, ali kad sam već napisala, ovako neka bude. I koliko će u svakoj grupi biti dečaka, koliko devojčica. Pa imamo ovako, u svakoj grupi, pošto ukupno imamo 12 dečaka, 12 delimo na 6 grupa, to će biti 2 dečaka u svakoj grupi. I kako ukupno imamo 18 devojčica, njih 18 delimo u 6 grupa, u svakoj grupi će biti 3 devojčice. Odnosno, u svakoj grupi je 2 dečaka i
3 devojčice. I završili smo zadatak.